Malo je primjera pozitivne inicijative naših sugrađana. Problemi na javnim površinama retko kog interesuju. Ipak, kada je u Kosovskoj ulici srušen jedan saobraćajni znak, bilo je onih koji su se zabrinuli da ne završi na otpadu. Jovica Anđelković je o tome obavestio nadležne. Znak sam pronašao u ulici Kosovskoj, ispred kuće 53, bio je naslonjen. Ja sam onda rekao, ja ću znak da sklonim, odneću kući, da ga neko ne bi zlopotrebio, da eventualno ukrade i proda u starog vožđa. Došli iz direkcije, ja sam ljudima iz direkcije vratio taj znak, da će taj znak da vrate na određeno mesto gde je i bio. Iz direkcije za izgradnju grada preuzeli su znak i zahvalili se ovom građaninu. Znak za pešački prelaz biće vraćen na mesto u najkraćem mogućem roku.